Logički je bilo da kao koalicijski partneri ove 13-14 godina sa koalicijom za Pirot obavimo ovaj razgovor. Bio je vrlo korektan, konstruktivan. Mi ćemo kao SPS normalno obaviti razgovor sa ostalim političkim partijima koji su prešli cenzus na izborima za lokalni parlament ovde. I sa svakim ko želi dobro ovom Pirotu, ko je za Pirot i Piroćance, i koji poštuje Socijalističku partiju Srbije. S njima ćemo razgovarati i s njima smo spremni da pravimo lokalnu parlament od Pirota. Moram da kažem da smo u izbornoj kampanji bili fer i korektni, što ne možemo da kažemo za poneke, mi ne mislimo ovde za ovde poneke su prisutne, i smatram da ćemo duboko razmisliti da li želimo da saradimo sa njima, ili ćemo ostati tamo da smo bili 13 godina četiri. Mislim da smo otvoreni, ponovo kažem da saradimo sa svima, razgovarat ćemo sa svima i samo zbog interesa Pirota i Piroćanaca.